ovako li sigurno gurate me dole, neću da budem deo performansa. Kako vam prevara, stoji mi to obuku u profesoru. Ovo je baš slatka. Sad je gore, idemo. Meni je gore. Moram slikaj gore. Snimam video, evo. Kad gledam ovakve cimce, nešto mi se diže, pritisak. Daj, cijepalo mi se. Ode uludo sat i po vremena života. Ej, Jovana, hoćeš da siđeš? Da, ja sam već da reciklirao. A? Ja sam protiv njima ne reciklirao. Ne vidim. Je škola i sad mi to na glavu i niko ne zna kako. Ovo je kao da se plaće. Nešto je izgubila. Pa ona i ne zna šta je ovo. Izumlirao, ne možeš izumlirao. Ovo je za vas igralo glava se ne vidi uopšte. Pa ništa se ne vidi, to je najgore. Pa najbolje ne vidi se glava. Šta ti glava, brate? Šta? A to ti je najzanimljiviji, on ne vidi ništa. Evo dobre čisti, ovo smo kao aparat. Znači, baš ti ništa u ovom. Vidite to, skoro. Ifer, ovo je isto ono samo je obusno trake. Držaju? Obgledaj kroz ovo bolje. Mare, glumi da slikaš, doći će kod nas. Držaju? Uopće verujem da neko se plaće. Pa ti bi džabe. Ma, brate, Mislim, dalje bi ovo dati. ne bi uradio ni za neke pare. Ovo je strana. Ajde, ajde. Vremena na vreme tvoja glava mi ulazi u kadar. Jel gotovo? Kad ih vidi ću ga lobanje. Evo je ono lepo. Filmove sa trakima. Ne, ja sam Meni izgleda kao ono u filmu sa Truje trak. Uglavnom ima zgodne od tog traka. Znaš šta je jela. Ne, ležaj. Leže, ja padam dole, pa ću biti deo performansa. Kao ekstra. Eduardo,
s njima raditi s vama. Da moram gledati se pokazuje vrsta sistema. Tako je. Zato što treba imati muda pa izaći ovako. A ona nema muda, gospodo, ona je žena. Dobro, ovako. Ekvivalent. Ajde. Ima sam puno rola.
Šta ste se smorili? Pa da. Dolazimo žali Bože kartu. Idemo na vozačku pomoć. Ne, idemo prvo da vidimo mumiju. A? Čije je ovo? Na demo. A ne, ali to je baš sranje, hoće da ideš u Mumiju, treba da ideš u Englesku,